Onda bir tutuyor, çama öyle kalka. Çama düşeriz. Ja, mi smo se davno baš upoznali, da Vito ima svoju produkciju koja radila spotove. I šta dok nije bio reper smo se upoznali, tako da ovaj, baš dugo smo video sam da izbacio neke teasere, to mi je super, ima dosta dueta sa svim uspješnim izvođačima, tako da ne sumnjam da će biti hitovi. On je dečko koji radi na sebi mnogo i ovaj to... Ali bi smela nešto da snimiš duet sa njim? Kako? Ali bi nekad smela da snimiš duet sa njim? Kako već da... Pa, zato što se drugačija... vrsta nekako... Pa što da je, ako bi se našla neka adekvatna fest, to što da je... Novi album, Bono Travlja, ja sam prije liđe prleta, ali vidim da će izaći u septembru, tako da imam mnogo posla, tako da moram da dođem u septembru. Je li to možda zbog Bepca se malo odoblači? Pa jeste, i to je jedan od razloga. To ćemo sve da pričamo o pred izbacivanju albuma. Ja sam ako rekao odavno ovim medijima da neću da mi izjave do izbacivanja albuma, ali to smo mi izbacili. Eto, upravo sam ti rekao, neću davati više izjavu do albuma, to sam, evo, sad sam malo stao da se puštam, jer ti vidimo promocije, pa popričamo u njemu, hvala vam, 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 hv